Gledajte televiziju B92, dobroveče, vikend koji za nas obeležili su između ostalog programska skupština Demokratske stranke i usvajanje plana akcije za izlazak iz krize ove partije, ali i isključenje Vuka Jeremića, narodnog poslanika i predsjednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija iz ove partije. Moj gost i gost televizije B92 večeras je predsjednik DS-a i aktuelni gradonačelnik Beograda, Dragan Đilas, dobroveče, hvala na tome. Dobroveče. Što ste večeras sa nama, gospodine Đilas, upravo na ovoj televiziji Vuk Jeremić sinoć je izneo ocenu da mu praktično sa isključenjem iz Demokratske stranke nije dozvoljeno da govori na jučerašnjoj programskoj skupštini, iako je to najavio. Takođe izneo je i ocenu da je stranka u jednoj vrsti autizma, da njom vlada autokratičnost i da je u bunilu, da ima temperaturu. Pa hajte da vas propitam za ove ocene. Pre svega hoću da kažem da je Demokratska stranka juče usvojila jedan ozbiljan program koji je osnova za izlazak ove zemlje iz krize, odnosno za napokon završetak nekih godina koje su jako teške, jako bolne, sa konkretnim predlozima u većini oblasti zaista. Naravno, taj plan nije sveto pismo i na njega i dalje očekujemo primedbe, predloge, diskusije sa ljudima koji smatraju da mogu da nam pomognu, da dođemo do nečega što bi bilo jedan plan oko koga bi mogao da se postigne jednog dana i konsenzus svih važnih političkih faktora. Ja zaista smatram da Srbija mora donese plan za sledećih ne 3, nego 30 ili 50 godina, kažemo gde hoćemo da budemo i da se u tom smeru krećemo. Što se tiče gospodina Jeremića, vi znate celu predistoriju ovih tih događanja. Moj lični stav je bio da ljudi koji su bili ministri u prethodnoj vladi, koji je ocenjena loše od strane građana i zbog toga Demokratska stranka nije danas na vlasti, treba da preuzmu svoj deo odgovornosti i da ne treba više da predstavljaju Demokratsku stranku u parlamentu. Nisam želeo da se o tome glasa na glavnom odboru. Kad je ta stvar medijski počela da raste, onda su mnogi opštinski odbori tražili da se glasa, donete odluka. Na osnovu te odluke u skladu sa statutom su ostali stranački organi bez ikakvog uticaja predsednika stranke donosili dalje odluke i odluke su da se gospodin Petrović i gospodin Jeremić jednostavno isključi iz Demokratske stranke. Demokratska stranka nema pravo nikome da uzme mandat u parlamentu, takav je zakon i mi ga naravno poštujemo. Ne ulazeći u to koliko smisla da je neko poslanik u parlamentu, a godinu i po dana ne može da stigne da uđe u taj parlament, pošto je trenutno na drugoj funkciji, ali zakon se poštuje. Mi samo imamo pravo da kažemo ko može da nas predstavlja u parlamentu i ko ne. Znači, gospodin Jeremić je i dalje poslanik, kao što znate, samo što nije poslanik Demokratske stranke. Što se tiče demokratičnosti stranke, samo ću vas podsjetiti da sam upravo ja predložio da se smanje drastično ovlašćenja predsednika stranke u odnosu na prethodni period, da sada to više nije stranka u kome predsednik možda poništi svaki akt, donese svaku odluku, nego je to predsedništvo stranke, da je predsedništvo povećalo na 60 ljudi sa 20 i nešto i da su sve to neke odlike jedne prave demokratske stranke. Meni je žao što Vuk Jeremić juče nije prihvatio moj poziv da govori na skupštini. Pa nije htio da govori kao privatna ličnost. Objasnio je on to, rekao je, neću da pričam 3 minuta, kao privatna ličnost, ja sam bio član DS-a. On kao privatna ličnost ne mogu ne da dođe, ali pošto je trenutno na funkciji predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, bio je član stranke, dobio je poziv. Ja sam rekao, ukoliko statutarna komisija potvrdi odluku, ako on u stvari poništi odluku izvršnog odbora, onda on govori kao delegat, da ne bi ispalo da se sad, eto, dva dana baš pred skupštinom donosi takva odluka da se on spreči. Pa nije ispalo. Pozvao sam ga. Pozvao sam ga. Nije ispalo, gospodine Đilas, izvinite, ali zaista se tako desilo. Mesec dana se statutarna komisija nije sastajala i onda se dva dana pred najavljen dolazak gospodine Jeremića sastale i isključili ga iz partije. Hteli bi to ili ne? To zaista liči na, da kažem, jedan potez u poslednjoj sekundi da bi se čovjek sprečio, da bi se praktično srušio legitimitet njegove pojave na... Kao što rekao, upravo zato sam ga i pozvao da ne bi ispalo da se to poklopilo upravo tih dana na taj način, da dođe da se slobodno obrati svim delegatima skupštine, da kaže šta ima, da nema nikakvih problema, jednostavno mislim da on tu šansu trebalo da iskoristi i da to što zamera i programu i načinu koji se stranka vodi ova 3 meseca, da dođe da iznese. Znate te priče da njemu bio spreman doček, da mu neko zviždi, gađa ga kamenjem i slično. Ovo je Demokratska stranka, ona postoji 20 i nešto godina. Mnogi ljudi su ulazili, mnogi ljudi su izlazili. Nikad se ništa slično nije desilo, ne bi se naravno desilo ni ovog puta. Znate, nije to
bioskopska sala pa neko dobacuje u mraku. Tu je skupo 4000 ljudi i kada bi neko teo na taj način se ponašao, svi ostali bi ga vrlo jasno videli. To nije nešto što ide uz Demokratsku stranku, ne bi se desilo ni sada, naravno. U redu. Ja vas razumem, znate, ali ima nekih detalja koji zbunjuju, koji možda otvaraju pitanje principijelnosti čitave priče, isključenja Dušana Petrovića, Vuka Jeremića. Osim mnogi pitaju zašto bi Dragan Šutanovac nije podneo ostavku, iako je on bio ministar i dalje je poslanik. Zašto, recimo, Jelena Trivan, koja nije bila ministarka, ali je bila potpredsednik Demokratske stranke, ako se ne varam, ona je i dalje poslanik u Narodnoj skupštini? Znači, samo da se vratim na početak. Građani su rekli da vlada Republike Srbije nije dobro radila svoj posao. Mi smo vodili tu vladu i naš stav je bio da oni koji su bili ministri u vladi ne treba da danas predstavljaju DS u parlamentu. A ne neko ko je bio potpredsednik stranke. Po toj osnovi ni ja ne bi trebalo da predstavljam danas stranku, ali sam ja bio potpredsednik stranke. Šta je onda sa ministrom Šutanovca? Što se tiče Gorana Bogdanovića i Dragana Šutanovca, s obzirom da je trenutno, složite se, najaktuelnija stvar u ovoj zemlji Kosovo i pitanje bezbednosti i ljudi naših na Kosovo i Metohiji, da se to dođe do rešenja jednim mirnim putem koji će biti prihvatljivo za sve. Stav stranke, pošto su obojica ponudili svoj mandat, da dok se ne završi kosovska priča, oni treba da ostanu poslanici u parlamentu. To je jedna, mi ne možemo da gledamo samo partijski interes, moramo da gledamo nekad malo iznad toga. Mislim da bi bilo jako loše da, recimo, pošto je Goran Bogdanović jedini poslanik Demokratske stranke sa Kosova i Metohije, da Demokratska stranka u parlamentu ostane bez jednog čoveka koji dolazi iz tih krajeva, znajući šta se sve dešava i znajući šta se može da se desi. U redu, gospodine Đilas, ali vidite kako, ne znam da li vi delite mišljenje koje kaže da, recimo, reforma pravosuđa nije bila uspešna, pre svega zbog kritika Evropske unije. Gospođa Malović je bila ministarka, gospodin Oliver Dulić je takođe bili ministri, nisu poslanici, podneli su ostavke, ali su kooptirani u predsjedništvo Demokratske stranke. Nekako, kako da vam kažem, to se daje razlog da pričamo o principijelnosti i o tome koliko je zaista ta vaša teorija utemeljena u tome da ministri koji nisu radili ne mogu više biti poslanici, a oni koji jesu radili dobro mogu. Nisam vas razumio, moram da priznam, morate mi ponoviti. Niste razumio? Ne. Dobro. Jeste vi zadovoljni sa radom Ministarstva pravde i ministarstva koje je vodio gospodin Dulić? Jeste li niste? Ministarstvo pravde je u prethodnom periodu 4 godine donelo niz izuzetno važnih zakona i gospođa Snežana Malović, koji dan danas ima obezbeđenje kao i njena deca, je učestvovala u zakonima koji su omogućili da se najveći narkoklan u Evropi rastu. Ja ne kritikujem gospođu Malović, ja vas pitam za principijelnost. Znači, morate me pustiti da završim. Ja ne mogu da uđem u duel, ja u duele ne ulazim, naravno ne sa voditeljem. Znači, gospođa Malović je dala ogroman doprinos tome, donet je zakon koji je oduzeo preko 500 miliona evra imovine ljudima koji su svoje protivnike mleli u mašinama za mlevenje mesa, ubijali, dan danas ubijaju svedoke i ona je dala ključni doprinos da se tog zakona dođe. Što nije poslanik? Što se tiče reforme pravosuđa, zato što je odgovornost vlade kao jednog kolektivnog tela na svim njenim članima bez obzira kako su radili. Ja zaista ne mislim da je gospođa Malović bila loš ministar, ali imam dosta primjedbi i ja kao i Evropska komisija na samu reformu pravosuđa. Ali kao što vidite, neki ljudi koji danas postaju predsjednici najviših sudova nisu bili izabrani za sudije. Evo ovaj gospodin sada, čime nažalost nisam zapamtio, nije bio izabran zato što je dozvolio da jedan slučaj optuženog sveštenika za pedofiliju zastari. Vidimo da sada uz ovu novu vlast, on ne samo da je vraćen na posao sudije, nego postoji predsjednik kasacionog suda, odnosno vrhovnog suda, umjesto gospođe Nate Mesarović, koja u javnosti poznata po tome što je osudila ubice Zorana Đinđića upravo pre nekoliko dana, se navršilo 10 godina od toga. Znači, ja zaista mislim da gospođa Snežana Malović apsolutno zaslužio da bude član predsjedništva Demokratske stranke. Što se tiče gospodina Dulića, to što je njemu učinjeno nekoliko meseci kada je kroz te tabloidne novine proglašen najvećim kriminalcem, podsjeću vas danas posle 7 meseci još nema ni optužnice, apsolutno zaslužio da ga Demokratska stranka podrži da bude član predsjedništva Demokratske stranke. Gospodin Đilas, i sami ste svesni kritika da autokratski vodite stranku. Vi ste lično izjavili, ako vas pravilno citiram, da ne želite da budete predsjednik stranke u kojoj vlada podanička politička kultura, već da želite da okupite ljude koji slobodno misle. Ali suprotstavit ću vam mišljenje ne nekog van partije, nego vaših partijskog kolege i predsjednika političkog saveza
političkog savjeta Demokratske stranke gospodina Mićunovića i prvog predsjednika Demokratske stranke koji je, pretpostavljam da je mislio na vas, ne vidim da je mislio na nekog drugog, je rekao da kao lider stranke ne pokazujete demokratske kapacitete da vodite partiju i da bi trebalo da razumete da su političke partije organizacije slobodnih ljudi i da se tu odluke donose demokratski i glasanjem, a ne silom. E sada, niste u polemici sa mnom i u duelu sa mnom, već ste u dijalogu posredstvom, je li moje pomoći sa gospodinom Mićunovićem. I upravo činjenica da gospodin Mićunović, koji otvoreno kritikuje predsjednika stranke jer se sa nekim stvarima ne slaže, svoje mišljenje nosi javno, ne samo na stranačkim organima, nego u intervjuima, želeći da doprinese većem kvalitetu rada same Demokratske stranke, pokazuje da ja zaista nisam autokrat. Niko od ljudi koji je izgovorio neku negativnu reč o meni nikada nije imao konsekvence, ni u samoj Demokratskoj stranci. Osnovno možete vrlo jednostavno pogledati to kroz razne intervjue. Da li je bilo ko, osim Dušana Petrovića i Vuka Jeremića, koji su isključeni zbog nepoštovanja glavnog odbora, isključeni iz Demokratske stranke. Da li je bilo ko snosio bilo kakvu posledicu što je kritikao predsjednika stranke ili politiku stranke? Naravno da ne. To jeste vrednost Demokratske stranke. U tome da imate ljude koji misle svojom glavom i da mogu slobodno da kažu. Volio bih da vidim tu istu demokratiju u drugim strankama danas na političkoj sceni, da zamislite se to dešava i u ostalim strankama i kako bi oni prošli. Ljudi na različite načine demonstriraju svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo. Neki članovi sada je to već jedan poznanošan broj Demokratske stranke na način da je otišao iz Demokratske stranke. Ja sam vidio da ste bili jako ljuti. Morate mi definisati to poznanošan broj. Pa evo sad ću da vam kažem. Dakle, nakon prilaska gotovo cijelog odbora gradskog u Šapcu, pokretu gospodina Petrovića, vidio sam da ste bili ljuti, tada ste rekli Demokratska stranka ima 200.000 članova, praktično šta nas briga, jel, za nekoliko ljudi, oni koji su otišli trebalo je da odu. Radi se o malom broju. E sad, prema informacijama koje stižu posredstvom agencija, ima nekoliko novih slučajeva. Recimo Kruševac, tamo se radi o nekoliko desetina ljudi, neki su osnivači Demokratske stranke, ako ne grešim, Pirot, poslednji slučajevi su Bor, Petrovac na Mlavi. Ja ne znam tačan broj, to mogu da vam priznam, ali prema onome što mediju... Taj broj je manje od 1% članova Demokratske stranke. Ali ovo su odbori, čitavi, gospodin Đilas. Dakle, nisu pojedinci u pitanju, nego prelaze čitavi odbori. Ono što je važno istaći jeste da kada pođu reforme stranke, a svaka stranka koja izgubi izbore, ima dve mogućnosti. Jedna da se reformiše, da zadrži perspektivu, a druga je da nastavi da radi kako je radio do sada. Onda imate situaciju da nekim ljudima te reforme ne odgovaraju i da ne vide sebe u samoj stranci. Naročito oni koji su u stranku ušli zbog vlasti, pa onda zbog vlasti iz nje, kada ona padne s vlasti, izlazi. U tom Pirotu koji vi pominjete, od 1150 članova stranke, 27 je napustilo stranku. I to je nešto što je na neki način i logično se stalno dešava. Naravno da je meni uvek žao kada bilo ko izađe iz Demokratske stranke, ili ako neko ne vidi svoju budućnost, to je njegovo pravo. U isto vreme, u Kruševcu nam je pristupio pokret doktora Branislava Kantančevića, to je pokret za promene, koji je bio član Demokratske stranke do pre 5 godina, koji ima preko 7.000 članova. Naravno, vi ste u medijima mogli da pročitate za svaki od ovih slučajeva koje ste vi sada nabrojali, i za Šabac, i za Pirot. Da, ne brinemo, znači, svakom slučaju. Samo da ja završim, molim se. Ali zato kada se desio Kruševac, to ste mogli da vidjeti jedno vreme na sajtu B92 i samo u jednim dnevnim novinama. Tako se, uz pomoć vlasti koje kontroliše mediji, većinu medija danas u Srbiji, kreje jedna slika kako se DS raspada. Ja moram da kažem da je to daleko od istine, da je Demokratska stranka vrlo jasno profilisana stranka sa svojom politikom u kojoj neki ljudi ulaze, neki ljudi izlaze. Svi koji smatraju da ne dele danas politiku Demokratske stranke, ja mislim i da je poštenije da izađu. Kao i gospodin Petrović koji je govorio jednu priču, sada je svima jasno da ono što sam ja rekao i pre 3 meseca on svoju stranku pravi od onog dana kada smo gospodin Boris Tadić i ja postigli dogovor da ne idemo na izbornu skupštinu sa 2 kandidata. U svakom slučaju to vas apsolutno ne brine. Pa mislim, bilo bi jako loše kada me to što ne bi pogađalo. A pogađa me kad svaki čovjek odi iz DS-a, ali me ne brine zato što smatram da je politika DS-a vrlo precizna, vrlo jasna. Oni koji je podržavaju treba da budu unutra, oni koji ne podržavaju pošteno je da iz te stranke izađu. Hvala vam, vratit ćemo se u studio za koji minut.
Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda i predsednik Demokratske stranke, gost televizije B92. Gospodin Đilas, vratit ćemo se nešto kasnije, nadam se da ćemo stići. Imam još neka pitanja u vezi sa Demokratskom strankom. Međutim, imamo dosta tema koje su važne ne samo za DS i glasače Demokratske stranke. Upravo smo u fazi odlučivanja o datumu, odnosno o tome da li će Srbija dobiti datum za početak pregovora sa Evropskom unijom. Na koji način DS podržava vladu? Vi ste izjavili da DS podržava ovu vladu u ovim naporima. Šta u suštini podržava Demokratska stranka? Pa podržava to da napokon dođemo do rešenja za Kosovo i Metohiju. Ja sam to rekao juče, ponovit ću. Bilo bi sjajno da su današnji ljudi koji su danas na vlasti stavove Demokratske stranke prihvatili pre 20 i nešto godina kada ih je Mićunović zastupao, jer bi ova zemlja danas bila 10 najbogatijih članica Europske unije i spasili bi desetine hiljada života. Ili pre 10 godina kad ih je Zoran Đinđić zastupao, bi opet već bili članovi. Ili bar pre 5 godina kad je Boris Tadić vodio tu priču, a oni pravili demonstracije kada smo na tom evropskom putu ispunjavali ono što je bila naša obaveza. Naša politika je bila i Evropa i Kosovo. Ovoga puta se napravila većina za vladu na očigledno drugačijoj politici. Ono što... Koja je to politika? Pa to je politika koja, koliko vidim, naravno više Kosovo... Oni isto kažu Evropa i Kosovo. Pa ne kažu baš Evropa i Kosovo, pošto je politika Demokratske stranke, kao što znate, je bila i sprovođena je tako da smo mi uspeli da sačuvamo institucije države Srbije na Kosovo i Metohiji, da dobijemo i sporazum o pridruživanju, i ukidanje viza i na kraju čak i status kandidata. Ova vlada je te pregovore, to smo već rekli po nama, počela neprofesionalno, neozbiljno. Došli smo u jednu situaciju u kojoj su neki nudili čak i stolicu u nacijama. Mislim da je to sve strašno otežalo našu pregovaračku poziciju, da smo došli danas u situaciju koja za Demokratsku stranku definišemo, ajte da vidimo kako da sačuvamo te ljude koji žive na Kosovu. Ono što je bio plan Borisa Tadića i Demokratske stranke i ovo što je danas nudi za sever, naš stav je bio da to treba dati za Srbe koji žive južno od Ibra, gde ima više nego ljudi na severu. Ali mi smo nas u situaciji da očigledno moramo da budemo realni i da vidimo kako iz ove situacije da izađemo. Ne možemo sledećih 10 godina. Ja se samo plašim da ako se nastavi sa ovakvom politikom, na kraju će pozicija biti ni Kosovo, ni Evropa ove nove vlasti. To mi je strah. Jer znate, oni misle da sad kad se potpiše Kosovo, sledeći korak mi smo u Evropskoj uniji. Ne, onda tek dođemo od toga da li ispunjavamo neke stvari. Evropa, gospodine Đilas, ima jako puno simpatije za ovu vlast. Hteli vi to priznati ili ne? To je verovatno objektivna ocjena, nije moja. Ja to otvoreno priznam. Dakle, ima jako puno simpatija za ovu vlast i za borbu protiv kriminala i za njene pozicije kada je u pitanju Kosovo. Zašto mislite da bi došlo u pitanje to integracija? To sam upravo počeo da vam govorim. Znači, naravno da ima punu podršku ova vlast zato što je spremna da na Kosovo uradi stvari koje nije bila spremna prethodna vlast. A što DS nije bio spreman da uradi ove stvari? Je li se problematično bilo u tim stvarima ili nije imao hrabrosti da to uradi jer je imao opoziciju protiv sebe? Pa pre svega je bila drugačija politička situacija, vi ste toga svesni, a ono što je zaista veliko pitanje jeste, ja ne znam ko će u Srbiji biti srećan s ovakvim rešenjem za Kosovo i Metohiju i koliko će ljudi biti da nemaju neki osjećaj poniženosti kada dođe do konačnog rešenja. I ja sam to rekao, ponovit ću javno. Srećan sam što danas nisam deo vlasti i što ne treba ja da stavim potpis na ovakav jedan papir. S druge strane, upravo ta politika ovih stranaka svih prethodnih godina je oslabila pregovaračku poziciju Srbije i dovela nas danas do toga da mora očigledno se prihvate ako želimo napred ka Evropskoj uniji i stvari koje do pre nekoliko godina nisu morale. To je jednostavno činjenica. Što se tiče ovog drugog dela Evrope, da bi vam objasnio, ovi ljudi koji su danas na vlasti vrlo često su spremni da kažu u Evropu ulazimo da bi odande stigle neke pare iz nekih fondova da bi se ovde živjelo bolje. I to je potpuno banalizacija cele stvari. Vi u Evropsku uniju ulazite ako delite evropske vrednosti. To znači ne smenjujete guvernera koji je nezavisna institucija tako što promenite zakon i stavite zamenicu predsednika stranke. Ne smenjujete predsednicu Vrhovnog suda ili bar ne na ovaj način. Ne smenjujete direktorku Agencije za borbu protiv korupcije. Ne blatite kroz vaše medije koje kontrolišete ženu koja je poverenik za ravnopravnost. To su pogrešne stvari. Ne puštate, super je što se borite protiv korupcije i kriminala. I sve kriminalci u zatvor, odmah. Ali nije dobro ako se ta borba usmeri ka jednoj stranci. I nije dobro ako se o lopovima iz prethodnih vlada priča samo onima iz Demokratske stranke, ispodoše o pola ministra i dalje sedi, oni su svi pošteni, a ovi koji su bili u DS-u su nepošteni. Mislim, to nije
nije realnost. I mi smo svega toga svesni. I onda uhapsite neke kriminalce, a ove neke pustite pošto im smanjite kazne. Znači, jednostavno, to nisu evropske vrednosti. Dobro, to je bila amnestija uradio i predsjednik Tadić, izvinite, molim vas. Znači, mi smo bili vrlo protiv ovakvog zakona i on je u dva navrata smanjivao kazne. Na kraju smo dobili ljude koji, koju poruku vi šaljete ako pustite onog Mišića koji na sred stadiona gura onom žandarmu baklju usta sa mogućnošću čovjek umre od toga, vi ga pustite pre isteka kazne, pa kako očekujete da sutra na stadionu nemate iste cene? Znači, to su realnosti. Znači, ne možete da radite takve stvari. U redu, gospodin Đilas... I vrlo je važno da kad se reši pitanje Kosova, a ja verujem da će biti rešeno u narednom periodu i da ova vlada mora samo da bude svesna mogućnosti da jedan deo srpskog naroda se iseli sa Kosova i Metohije i da mora za njih da se nađe rešenje. Kad se to reši, onda ćemo doći na ovu priču zaista Evrope i evropskih vrednosti. I ja hoću tu da vidim kako će vlada u kojoj sede ljudi koji ne dele nikakve evropske vrednosti, koji vode sasvim druge prilike. Vi zaista mislite će Velimir Ilić dovede Srbiju u Evropu? Ili Bačević? Možda će ova vlada dovede Srbiju u Evropu. Ili ovaj čovjek koji se bavi kulturom, a oko njega su savjetnici ovi koji prave spiskove nepodobnih novina ljudi iz kulture. Neće oni uvesti Srbiju u Evropu. Znači, mora da dođe do promjena načina razmišljenja, do reformi, ogromnih promjena da bi ova zemlja zaista postala na kraju članica Evropske unije. Ja vas samo podsjećam na ono što sam malo čas rekao, da ova vlada, kakva god da je, ja razumijem vaše kritičke stavove, ima snažnu podršku Evropske unije. Svaka vlada koja je spremna... Danas je komesar za proširenje bio u Beogradu, znate, i sa vama se vidio. I razgovarao sam ja sa njim, jeste, i rekao sam ćemo mi podržati vladu u dijalogu, ali ajte da pričamo stvarno iskreno. Svaka vlada koja je spremna da odustane od institucija države Srbije na Kosovu i da de facto prizna Kosovo, jer to je upravo sada dešava, imaće podršku najvažnijih zapadnih zemalja i Evropske unije. To je politika koju vi podržavate, tako ste rekli. Znači, mi podržavamo vladu da dođe do rešenja. I ako me i pitate da mi iskreno kažem, mislim da jeste deo neke kosmičke pravde, da oni koji su započeli krizu na Kosovu posle 20 i nešto godina budu ti koji će rešiti. A o tome kakvo je rešenje, o tome će sud dati istorija i građani Srbije. Gospodin Đilas, sve ono što kritikujete vladu, za razliku od, da kažem, čovjeka koji ima najveći uticaj u toj vladi, gospodina Vučića, kritike koje upućujete njemu su, nekako bih rekao, dosta mekše na osnovu analize ono što govorite, ali vratit ćemo se toj temi. Ono što je suština ovog pitanja koje želim da se postavim jeste šta je to što vlada ne radi dobro ili nešto što radi dobro i kakav to plan Demokratska stranka usvajanjem ovog plana akcije nudi građanima Srbije? Pa moram da vam kažem da jako malo stvari ova uopšte vlada radi dobro i ako me pitate, baš nemam na prvu loptu da vam kažem ovo je super što se radi. Ono što je ideja naše... Borba protiv kriminala, ništa ne biste rekli. Borba protiv kriminala, to sam već rekao u prvom delu emisije, ona ako je usmerena protiv svih oblika kriminala bez ikakve selektivnosti i ako tu nema politike, to je dobro. Ako će ona da se vodi tako što će u tabloidnim novinama prvo mjesec, dva dana da se objavljuju navodni podaci iz istrage, da se ljudi već tu i da im se presuđuje, a da onda samo tužilaštvo i sud treba da završe posao, onda za tu borbu protiv kriminala neće niko imati podršku Demokratske stranke. Ja nisam rekao to podržavam, ali se ta borba vodi u policiji. Ali ono što je poenta našeg programa jeste što jednostavno želimo da izađemo iz tih političkih priča. To rezolucija u parlamentu, ogromni problemi, 15 dana niko se više ne seća. Naša ideja je da kažemo, ajmo mi da pokušamo da nađemo teme ko kojih možda napravimo konsenzus. Koje su to teme? Svih političkih faktora. To je pre svega ekonomija, to je obrazovanje, to je kultura. Ajmo da kažemo od tog para što imamo, ajmo gde ćemo da ga upotrebimo. Ako primećujete, danas već svi pričaju o poljoprivredi i prehrambenoj industriji, to je nešto o čemu mi pričamo 4 meseca. Zašto? Pa zato što je Svetska banka rekla 2040. treba će duplo više hrane nego 2010. Od 2003. hrana je poskupila, svaki proizvod je poskupio bar 100%. Srbija trenutno obrađuje 22% obradivih površina. Znači, to je šansa za Srbiju. To možemo da izvozimo, sigurno će trebati. Energetika je broj 2. Ima sve više ljudi, treba više energije. Ne možemo mi to malo para što imamo da raspodelimo na sve stvari. Odlično je autoput od Beograda do Čačka, a za njega će nam trebati godine i godine. Ajmo do Kragujevca smo stigli. Ajmo od Kragujevca do Čačka, pored Kraljeva, pa dobijemo i Čačak i Kraljevo. Za godine i po dana možda se napravi. Šta biste konkretno menjali, gospodine Đilas? Ja razumem teme o koje kandidujete u tom programu i razumem šta vi večeras govorite. Ali ja vas pitam, kako ćete, vidim da je zapošljavanje jedan od fokusa ovog programa, kako ćete popraviti zapošljavanje? Evo da vas podsjetim da je u junu 2012. kada je Demokratska stranka vodila vladu, bilo 25,5%. Dakle,
procenat nezaposlenih ljudi. Šta je to što... Taj procenat je danas još veći, moram to da vam kažem. Da, jeste, trend se nije zaustavio, ja se slažem sa vama. I prošlo je 7 meseci ove vlade. Koji su to instrumenti? Dokad će ta vlada biti kriva za ono što se dešava danas? Koji su mehanizmi? Pa rekao sam, ovde može se povećati... Znati sami da ova vlada funkcioniše 7-8 meseci. Pa koliko treba funkcionirati? Ja ih ne branim, ne znam. Ali imate, vi vidite neku viziju vlade u ekonomskom programu, šta će se promeniti? Ja nisam. Jer mislite, zanimaju moje odgovori, tako da. Jer mislite zaista da će oni ljudi koji su pravili ekonomsku politiku 10 godina sad nešto promeniti? Zar mislite zaista da je dobro da se potroši na prugu Valjevo Loznica 300 miliona evra, da nije bolje po 30 miliona evra Valjevo i Loznicu? Pa evo to vam govorim. Evo vi nudite recimo razvojnu banku, a kritikujete fond za razvoj. Tako je, zato što je razvojnu banku upravo osnovala Francuska kao država i u nju stavila 40 milijardi evra. Mi nemamo toliko. Ali ne razvojna banka koja će političare dele kredite firmama, nego će te kredite odobravaju komercijalne banke, a država će subvencionisati te kredite da budu povoljni. Znači, hoćemo da uvedemo i Nemačku razvojnu banku da bude suvlasnik recimo te banke, da ona bude garant. Fiksni kurs. Ma fiksni kurs vam je kad krenete od tačke A do tačke B. Znači, na ovom putu celom na kraju je fiksni kurs. Prvo, smanjite fiskalni deficit na 2%. Pa napravite spoljno-trgovinski nije veći od 5% GDP-a. Pa rešite disparitet u energetici. Na kraju će vam samo doći, a ne prvo jutro fiksni kurs. Pa naravno da bi on presto bude za 6 meseci realan. Ali u ovom trenutku u državi Srbiji se 300 miliona predviđa za prugu Valjevo-Loznica, 25 miliona subvencija za turizam, 10 miliona gondola na Koponiku, još 130 miliona, a već 170 smo dali za topionicu u Boru. Znači, ovde se pare troše na svakom koraku. Na svakom koraku i to došli se po partijskoj liniji. Znači, to je vrlo jasno. Uštedimo tu, uložimo u poljoprivredu. Zašto država ne može da u onim delovima Srbije, gde postoje potencijali ogromni, da ona osnuje državno preduzeće koje se bavi poljoprivredom? Pa nije tačno, ja vam ponavljam. Pa to ne rade države. To kažu svi koji kritikuju tu vašu ideju, gospodine Đilas. Pa to nije tačno. Države ne osnivaju, države gase državno preduzeće. Ali to nije tačno. To je priča koja je priča na liberalna ekonomija koja nigde više u svetu ne funkcioniše. Dajte nam neki primer, molim. Sem intervencionističke akcije države zbog krize. Dobro, Telenor državna ili privatna firma u Norvešku? Je Deutsche Telekom državna ili privatna firma? Da, uvijek je bio. Ili France Telekom državna ili privatna? Pa znam, uvijek je bio, gospodin. Pa znam, ali imate jedan mali problem, što smo mi u demokratiji 20 godina, a oni su u demokratiji 100 nešto godina. Što ne znači da mi danas ne treba primenjamo neka rešenja. Ja sam bio na forumu stranaka socijaldemokratske orijentacije u Briselu pre 10 dana. I tamo se vrlo otvoreno priča o ulasku države u privrede. I kažu što je tržišno razvijenije, to država treba više da utiče. Evo vam PKB, on radi. Što ne može tako i 50 u Srbiji? Zašto? Zato što je poenta da u državnim firmama stavljate partijske kadrove na važna mesta i ne uspevaju. Ja se bojim da bi to bio osjećaj građana, znate. Pa ajte da pitamo građane da li više žele. Da će u tim firmama na kraju završiti na radnim mestima samo oni koji su partijski prijatelji. Pa zato što vi stalno polazite iz osnovne priče. Pa kako u Beogradu ne se ne zapošljaju partijski prijatelji? Kako u Beogradu rade sva komunalna preduzeća, ne da je po partijskoj liniji, bore se, na tržištu su, smanjuju broj zaposlenih, a nešto ih izbacuju na ulicu, nego prirodnim nekim odlivom. Znači, nije tačno, verujte mi. Postoji ogroman broj. Pa Nemačka država je poslodala za skoro 40% zaposlenih u Nemačkoj. Znači, nemojte da pričamo o stvarima koje nisu istinite. Nije pitanje uspešnosti preduzeća, pitanje vlasnika, nego menadžmenta. A da ne mislite da pričam bez veze, pre ovih izbora sam predložio zakon koji sam napisao svojim prijateljima kako da se biraju direktori da ne budu partijske ličnosti. Nećete demagogijom za 100.000 dinara dobiti vrhunskog menadžera. Dajte prave plate, poštene plate, dajte bonuse za menadžment, bonuse za radnike, dobit ćete uspešna preduzeća. Pa da vas pitam nešto, je li Apatinska pivara pre privatizacije bila uspešna? Pa je bila društveno preduzeće. Pa je li čovek u Milanovcu napravio Metalac, koji dan danas radi fenomenalno? Jer napravlja neki tigar u Pirotu. Pa ko je to sve napravio? Ja razumem vaše ideje i vaše poruke. Siguran sam da će se naši gledalci sa tim složiti. Ali ja vas sad pitam ovo. Na osnovu čega da oni poveruju u takvu jednu mogućnost, jeli teoretsku, ako imamo takvo iskustvo iz prethodnih nekoliko decenija, ne nekoliko godina, gospodine Đilas, u kojima nam je svima potpuno jasno da su partije iznad svega ispred građana Srbije stavljale svoje kadrove. Kažu da je Demokratska stranka, između ostalog i zbog toga, izgubila
vlast i ove izbore, jer je, tako je. Jer je mislila više ili mnogo više ili samo o sebi zato, nego o građanima Srbije. Zato, gospodine Ćosiću, u Beogradu skoro 36% ljudi glasalo za demokratsku stranku, jer mi u Beogradu nismo stavljali takve kadrove. Ali vi sutra treba budete republička vlada. Tako je, i ja vam garantujem, kada demokratska stranka bude republička vlada, evo ja vam to kažem goreći oči i gledajući u ovu kameru, neće više biti partijskih direktora, jer jednostavno to ne može više funkcioniše. Mislim da su svi postali svesni toga da sa ljudima koji bi sada, ove ljude iz demokratske stranke koji su bili na mnogim mestima, koji su imali regularne diplome, zamenjuju i ovi koji su kupili u 50. nekoj godini. Nisu bili dovoljno dobri ni prethodni, a ovi su katastrofa, ja vam to govorim. Znači, mora se napravi sistem, ja u to zaista duboko verujem, da kažete, ovo su partijske funkcije, ministri, predsednici vlada, opštinske vlade, ovo nema veze sa tim. Pa prođite po beogradskim domovima zdravlja, pogledajte da li su direktori sa partijskim knjižicama ili se biraju tako što oni koji rade tamo ih predlože. Pođite po kliničkim centrima, pogledajte preduzeća, ajte da kažemo negde to već funkcioniše. Pa zato Beograd funkcionisala, zato je Vojvodina funkcionisala. Nemojte da kažemo, do sad ništa to nije uspevalo, sigurno će uvijek biti tako. Ajde kad ste već kod Beograda, vam postavim još jedno pitanje, a vezano je za deo vašeg programa. Jedan važan deo vašeg programa, ako možete najkraće, jeste decentralizacija Srbije i republičke uprave. Sad moram ako da spitam, u trenutku kad predlažete decentralizaciju, mnogi se žali da ste upravo centralizovali. Grad 2009. godine je donet zakon o lokalnoj samoupravi, koji je mnogo funkcija oduzeo lokalnim samoupravama, nekima je skratio budžet. Ja imam ovdje jedno pismo koje je primjer, u stvari, da kažem, jedna mala paradigma iz Obrenovca, i u tom pismu piše da je budžet opštine do 2009. bio 3 milijarde dinara, da je danas 1,5 milijarda. Pa zato što da su sami donosili plan, sako vam dozvolite samo ovih nekoliko stvari da iznesem, da su do tada sami donosili planska dokumenta, vadili građanski dozvoli i ubirali lokalne takse i poreze, što je verovatno važno za razvoj svake lokalne samouprave. Da je DS imao 27% u Obrenovcu na izborima 2008. da danas, da je na posljednjim izborima imao 17%. Da ste tamo posljednji put bili pred izbore, da ih niste obilazili. Nije tačno, sam posljednji put bio pred izbore, bio sam i posle izbora i tamo je demokratska stranka i dalje u vlasti, samo da vas na to podsjetim. A budžeti su manji zato što je budžet grada Beograda pre 4 godine bio drastično veći nego danas i zbog toga što je smanjena ekološka taksa od koje Obrenovac imao najveću količinu para zbog tenta i ostalog. Mi sad upravimo novi statut koji će neka ovlašćenja grada u skladu sa zakonom preneti na opštine. Se tiče samih planova, smatrali smo da će im više doneti kroz centralne planove nego po opštinama i tu uvek taj isti problem odnosa grada i opština i tu nemate nikakve problema. Ja sam čovjek koji se zalaže za decentralizaciju svega što može se decentralizuje. Nemam nikakav problem da se prenese neki drugi nivo vlasti. Nego zvuči kao da niste baš originalni autor te ideje, imajući u vidu regione, ujedinjene regione koji posljednjih nekoliko godina zastupaju tu tezu decentralizacije. Da nacrtamo regione po Srbiji koji nikad tu nisu postali, da smestimo naše partijske kadrove, da finansiramo... Ali njihova je priča decentralizacije. Da finansiramo projekte, pređemo 5% i to je politika regiona. Što su vam svi posle izbora prihvatljivi osim Mlađana Dinkića? Pa zato što imamo suprotne ekonomske vizije i on jasno pokazuje svoju koju ne vodi nigde, a mi imamo potpuno drugačiju. Ne kažem da su drugi prihvatljivi. Prihvatljivi su samo oni koji prihvate ove vrednosti i ove pravila od kojima ja govorim celo veče. I najmanji aplauz sam dobio na skupštini stranke kad sam rekao da nećemo vlast po svaku cenu. Nemojte vi da mislite da u demokratskoj stranci su svi srećni s takvim stavom. Ali ja vodim jedan tim ljudi koji deli tako mišljenje. Demokratska stranka je završila sve svoje deo reformi, svoje izborne reforme, ima svoj program, on je vrlo jasan, on ima konkretna rešenja u svim oblastima, neka će ga neko pročitati, nama je osnova obrazovanja, nismo igli o što pričamo večeras, bez obrazovanja nema napretka ove zemlje. Evo, ako budete racionalno koristili vreme koje nam još stoji na raspolaganju. I ne budem disao uopšte. Vratit ćemo se posle kratke pauze ponovno u studiju. Dragan Đilas, predsednik demokratske stranke, gost televizije B92. Gospodin Đilas, malo čas ste pomenuli obrazovanje i evo prilike da tu temu kandidujemo. I siguran sam da mnoge naše gledalce zanima, ali šta je suština promjena koju biste želi da načinite? Pa da, prvo fokus na kulturi i obrazovanje, pošto su zapostavljeni u obrazovanju, da
prvo smanjimo te školske programe po osnovnoj školi, deca ne mogu to da stignu, roditelji svi koji imaju sredstava imaju plaću ogromne pare za časove svakog meseca, svakog dana, ali jednostavno preveliki su ti programi, a niko neće da kaže ovo sklanjamo. Obavezno srednje obrazovanje, finansiranje talentovane dece koje su siromašne, ne mogu stići do fakulteta i onda dođemo do visokog obrazovanja. Nemam ja nikakav problem sa privatnim fakultetima i tamo isto neka dobra deca studiraju, ali mora se uvedu neki kriterijum i da se zna da ne možete imati fakultet na kojem predaje neka Nataša Bekvalac ili takvi neki ljudi koji nemaju nikakve veze sa akademskim zvanjima. I to mora da bude jasno, mislim i precizno, kod dan. Što više dece završi fakultet, to bolje, ali nisu problemi na privatnim fakultetima u deci, nego problemi u političarima i funkcionerima koji stiču diplomu u 50. nekoj godini, a niko ne zna kako su ih stekli. Tu mora da se jednostavno napravi, inače neće ubediti ni vi vašu decu, ni ja moju decu da treba studiraju ozbiljno. Zašto kad možda kupi za 500 evra diploma? Zato je obrazovanje ključna stvar. Niste mi malo čas odgovorili na pitanje zašto ste, mnogi misle da jeste, nežni kad kritikujete ili kad uopšte govorite o potpredsedniku Vučiću, nego o vladi. Neki smatruju da vi praktično držite jednom nogom otvorena vrata za neku buduću koaliciju. Pa ja sam rekao kako mi možemo sa nekim u koaliciju da ne ponavljam, da ne trošim vreme. Ja zaista ne vidim sebe u koaliciji ni Silića, ni sa Bačevićem, ni sa Cvijanom, ni Bašanovićem, Mirkovićem. Kada kritikujemo sve te ljude u poslu koji rade, mi onda direktno kritikujemo i predsednika Srpske napredne stranke, jer to su njihovi kadrovi. I mi ćemo nastaviti sa tim i dalje da radimo. Kao što sam rekao i o samom gospodinu Vučiću, da želim da vidim da se ta borba protiv korupcije i kriminala vrati u institucije sistema, da jačamo institucije, da imamo nezavisno tužilaštvo, nezavisno sudstvo, da sprečimo da informacije izlaze se polju tabloidima, da se najavljuje hapšenje ljudi kroz novine, jer to jednostavno nije nešto za što se mi zalažemo. To su sve kritike koje su vrlo precizne i vrlo jasne. Demokratska stranka ima nameru da inicira otvaranje muzeja Zorana Đinđića i vidim da ste inicirali podizanje spomenika. Sad nekako zvuči apsurdno i previše ironično da posle 4 godine na vlasti Demokratska stranka sada to predlaže. Zašto sada to predlaže? Zato što je potrebno prođe neko vreme da dođete u situaciju i predlažete spomenik. Što recimo to niste predložili i napravili spomenik za 10-godišnjicu? Pa mislili smo da je 10 godina vreme kada je potrebno da bi došli do toga i nemojte da zaboravite da pre samo nekoliko godina nismo ni imali vlast koja je bila spremna da prizna ono što danas priznaje Zoranu Đinđiću. Mislim, to su realne stvari, 10 godina je istorijski dovoljno daleko da već danas imamo jedno vrlo precizno mišljenje o Zoranu i onome što je on sve za ovu zemlju radio i mislim da ćemo se složiti da takav čovjek zasluži. Jeste teli da ugasite Kurir kad ste podneli tužbu na 1 milijardu evra? Ne, teo sam samo da pokažem koliko je besmisleno da objavite da neko posjeduje 1 milijardu i 200 miliona evra, koliko su oni rekli. A da li smisleno da jednu novinu makar i Kurir tužite za 1 milijardu evra? Pa ja sam taj, naravno, zahtev povukao i smanjio odštetni zahtev 1 milion dinara, ali nisu u pitanju pare. Mislim, pare nisu motiv za tužbu. Motiv je što danas imate situaciju da jedna novina vas blati iz dana u dan, da ste vi potpuno nemoćni, da se oko toga malo ko uzbuđuje. Ali nije usmetao isti taj Kurir kada je blatio druge, gospodine Đilas, i nekim drugim ministrima u ovoj vladi nije smetao kad nije njih dirao i čačkao, sada smeta. Valjda bi bilo principijelno da vam uvek smeta. Ako ne govore istinu, zato što ne govore istinu. Meni uvek smetao, nikada nikakav uticaj na tu novinu nisi imao, oni koji su imali neka snosa odgovornost danas. Na kraju još samo jedno pitanje, vidio sam da vas ne brinu mnoge stvari koje su možda tema za brigu. Da li vas brine rejting stranke koji je dvostruko smanjen od trenutka kada je stranka izgubila izbore? Malo ste preterali, nije baš dvostruko. Pa prema istraživanjima strategic marketinga jeste, sa 26 na 13 ili s 25 na 13. Ne, stranka je dobila 22% na izborima, a trenutno po istraživanjima nešto malo manje od 14%. Rejting mi nikad nije bio motiv za bavljanje politiku. Pa kako nije, mislim, to donosi glasače? Zato što ja mislim... Političke pobede, šansu da stvarate vladu... Pa morate me pustiti odgovor. Ja mislim da glasače donosi rad. U Beogradu sam radio, gradio, pravio, sve što sam obećao sam ispunio i građani su posle za to glasali. Na nivou Srbije sada smo opozicija, nudimo konkretna rešenja Beograda i Vojvodine, spremni smo da pokažemo šta možemo, koliko znamo, nudimo program i očekujem da će to građani da prepoznaju. Jeste zanemarili Beograd, utisak je da samo bavite partiju? Ne, Beograd funkcioniše odlično, samo što jednostavno ljudi su više zainteresovani za neke druge teme. Mi sigurno ne znate da smo uselili 200 stanova upravo prošle nedelje socijalnih, smo potpisali ugovor za 200 autobusa,
da prvi put u istoriji ovog grada ćemo izvući vodu iz Dunava na vrh brda do Grodsko i pustiti kapilarno navodnjavanje seljacima, da se završavaju petlje, da se grade tri obdaništa u Beogradu, da sve funkcioniše u najtežim mogućim uslovima. To je zahvaljujući timu ljudi i zahvaljujući koalicionim partnerima koji mi u tome podržavaju. Dragan Đilas, gradonačelnik Beograda i predsjednik Demokratske stranke, hvala vam na vremenu koje ste posvetili gledalcima televizije B92.